Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u novu epizodu na Triple D kanalu. Uglavnom, danas ću da radim postavljanje nekog trik pitanja našim građanima, odnosno mojim građanima, kakanjcima. Postavit ću im pitanje kako je pitanje? Postavljat ću im pitanje šta nam omogućava da vidimo kroz. Naravno, tu će biti različite vrste odgovora, a tačan odgovor je prozor. Znači, vidjet ćemo kako će to da prođe, da li će to dobro da bude. U svakom slučaju, vi pritisnite lajkić na ovu epizodu, subscribe se na kanal ako niste i uživajte u nastavku. Gospodine, jedno pitanje za vas. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Ništa. Ima nešto, znate li? Omogućava kroz zid? Da vidimo kroz zid. Pa probuši rupu i gledaj. Ima svaka kuća, svaka zgrada to. Prozor. Pa bravo doktore moj, bravo živio. Izvini druže, imaš minutu za dobro je. Uglavnom, jedno trik pitanje, ako budeš znao svaka čast, ako ne budeš, Bože moj. Uglavnom, šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Da vidimo kroz zid. Imaš to ukuć sigurno, znaš više toga. Bravo majstore, to je to. Divno, ajde, sretno. Izvinite gospođo, imam jedno pitanje za vas. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Ništa. Ima nešto gospođo, imate u kući to, ima svaka kuća, svaka zgrada. Tako. Prozor? Prozor. Hvala puno, tačan odgovor. Odmah ljubav skutiraj gore pa. Nema ajdi. Ma nema, volim se, moraš. Ćao. Jedno pitanje za tebe. Trik pitanje. Šta nam omogućava da vidimo kroz Da. Znaš. Ćao. Evo ovako ovdje, hajde snima. Druže moj, šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Prozor. Ahaha, jel bogat. Ovako, sletio je avion, brat. Ja. Između Bosne i Srbije. Ja? Gdje će se preživjeli putnici pokopati? Na granici. Preživjeli putnici. Nigdje. Pa bravo, dobar mamak. Subscribe na kanal koji? Ilhan Vervet. Ma ne to, ne gajdi, daj me triple Ma D. ne može. A bože. Druže, imaš minuticu. Evo jedno trik pitanje za tebe. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Imaš tu u kući sigurno. Imaš toga više. Znaš šta me? Vidiš na zgrad tako, šta ona ima na sebi? A šta je tu? Kako se to zajedno zove? Bravo, majster, pa prozor, hvala ti na pomoći. Živio. Imaš ti jednu minuticu, jedno pitanje. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Kroz zid, brat. Sad ti Superman, ja rano. Ajde, razmisli malo. Sve hari. Prvo slovo P. Vidiš na zgradu, šta nema na sebi? Pa bravo, majster. Svaka je čast, bro. Živio. Ne može, mora moći. Ajde, jedan. Ajde, hvala sad. Ajde. Trik pitanje. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Mora moći ova djevojka. Jedno pitanje za tebe. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Ajde malo, koncentracija, imaš tu kuću sigurno. Zgrada laža. Jedno trik pitanje za vas, trebam za anketu. Joj, trik ne može. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Ne može. Tako je, tačno, svaka čast. Druže, šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Ajde, imaš u kući to, ima svaka zgrada. Prvo slovo. Prozor. Bravo, majster. Vi ćeš i video, eto usput. Može slika. Sad uslika. Može slika, nije problem. Izvinite, imate li minutu za jedno trik pitanje? Radim jednu anketu. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Ozbiljno pitanje. Tako je, tačno. Hvala puno. Ja opet isto pitam. Nije, drugo je pitanje sad. Sad kako je sad? Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Ništa. A mora biti nešto. Ne mre trikov, jedno da izbiješ zid jebote. A šta ima svaka zgrada? Prozore. Pa to je to. Svaka anketa čovjek prolazi grada. I svaki put ja tu. I svaki put ono video.
da se sabuje na kanal Triple D i vi se sabujte ako niste. Se ne mogu izvući, znači pitanje za vas, šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Nemojte se baviti kameri, ne ujeda, lahmino. Znaš ti šta moglo biti? Šta nam omogućava? Tako, tačno. Ovo je jedno pitanje za vas, trik pitanje. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Prozor. Tako je. Evo ruke, svaka čast. Ti si najbrže odgovorila od svih ljudi koje sam zaustavio. Bravo, svaka čast. To je to. Lagano ste u videu, znali ste, to je super. Obavezno like video, sub na kanal. Dobro, kad će izaći? Večeras u 7. Evo momak ovdje, 100% spreman, sad sa treninga, znači odmora nije, umoran, jes molim? Šta nam brate omogućava da vidimo kroz zid? Ovo malo pred utakmicu da se pripremiš. Ja. Imaš u kući, ima svaka kuća, svaka zgrada. Ja. Tu. Prvo slovo P. Vidi malo koji su. Prozor. Pa bravo, brate moj, živio. Ajde. Sretno. Pitanje za vas, djevojke. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Prozor. Svaka čast, to je to. Ma i ovo vi sve znate. Druže, ako avion sleti između Hrvatske i Bosne, gdje će se preživjeli putnici sahraniti? U Hrvatskoj. Aj pokušaj opet odgovoriti, nije tačno. U Bosni. Nije, brate, preživjeli putnici. Neću nigdje. Pa bravo, majstor, evo ruke, brate. Živio. Druže, imaš vremena za jedno pitanje? Trik pitanje, brate. Ajde. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Kroz zid. Da, imaš to u kući, ima svaka zgrada. Staklo. Ali Prozor. kako? Bravo, prozor, bravo, druže, živio. Sretno. Izvinite gospodine, imate vremena za jedno pitanje, samo trik pitanje. Šta nam omogućava da vidimo kroz prozor? Kroz zid. Eto brzina, eto. Snima. Izvinite gospodine, imate vremena za jedno pitanje. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Prozor, ništa mi ne omogućava. Imate vi u kući, ima svaka zgrada. Zid, Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? ovi penđe. Hvala puno gospodine. Jesam pravio Jeste. rekao penđe. Tako je, podržavam to. Prijatno. Da vidimo koliko si sad jak, ti su najpametniji, jel da? Ja. Vidjet ćemo te sad, brate moj. Mirza! Ajmo, brate, jedno trik pitanje. Ćao. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Mora znati. Imaš u kući, ima svaka zgrada. Ima Prozor. Eto, bravo, doktor, Evo, djevojka, jedno trik pitanje za tebe. Imaš vremena, ali tako imaš? Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Kroz zid. Imaš u kući, ima svaka zgrada. Ne, prozor. Bravo, svaka čast. Tačan odgovor. Znači, brat, imamo pola razreda ovdje, bit će da se pusti ljudi iz škole, ne vezi što je danas subota, brat. Šta vas je, mašala. Evo jedno pitanje za vas. Ako budete znali odgovor, bit će još jedno pitanje. Hajde. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Prozor. Drugo pitanje. Avion leti, Ja. sleti Ja. između Bosne i Hrvatske. Ja. Gdje će se preživjeli putnici sahraniti? Ako su preživjeli, neće onda se sahraniti. Pa nisu. Joj. I radi devojke su dolje. Ajmo jedno pitanje za vas. Ako budete znali odgovor, bit će još jedno pitanje. Ako budete i to znali, ja odo kući. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Prozor. Irhad, ovo će opasno biti. Ovako, avion sleti između Bosne i Hrvatske. Gdje će se preživjeli putnici sahraniti? A nije ovo fino, sad me zezaju rano. Da ukrijesu kamer mahni malo tamo da sud vidi. Znači, zaustavljamo sad redom građane Kaknja, pitat ćemo ih trik pitanje. Gospodine, jedno trik pitanje za tebe. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Prozor.